Igore, kako vi komentarišete generalno ovu priču? To su stvari koje se upravo, gde devojke su sjajno, sjajan šlagvort dale, jednostavno, moj... Kako preduprediti da se ovo ne događa? Pa, ovo su ozbiljne stvari, ne može ovako slučajno da se desi da deca jedu pesticide. To je pitanje za Ministarstvo poljoprivrede, pre svega. Ono što bi ja mogao da kažem, imam dobrog drugara, inženjera, koji ima svog seljaka na Kalenić pijaci i ide tamo, godinama ga zna i njegovi su ga znali i to su sada jedna porodica, aha, seljaci koji prodaju proverenu robu i on to kupuje, on je veliki gurman, on sam kuva i to je jedna prilično, ako išta može biti pouzdano, da kažemo pouzdana priča. Useju svoje kljuse i u svoje neke, da kažemo, resurse, jer ne može čovjek uopšte, nije to stvar Srbije, to je stvar, da kažemo, globalna gde je, nažalost, umjesto morala zarada prioritet, što je potpuno globalno pogrešno, ali to je neka mnogo šira tema. Znači, pokušati se držati poznatih resursa. Dakle, useju svoje kljuse. Apsolutno. Nema šta. Možda bi bilo idealno kad bi imali svoje bašnice, kad bi to moglo ovdje u Beogradu. A što ne bi moglo? Zato što znamo koliko u Srbiji ima napuštenih i imanja, gde nema nigde nikoga. Samo treba malo energije možda. To je stvar... jednostavno da li čovjek ima volje da se takvim nečim bavi ili ne. Vi ste vrlo dobar predlog čak dali. Pa da. Mogu reći. Da se okrenemo zemljoradnji. To bi bila... Ili, sad kažem zemljoradnji, ne sa nekoj velikoj zemljoradnji, nego za naše potrebe. Mnogo ljudi nema... Imamo bašticu, malo luk, malo paradajz, malo krastavac. Mnogo ljudi nema posla, a kao problem su ideje. Evo, vi ste iznijeli jednu sjajnu ideju. Mnogima možda za razmišljanje. Organska proizvodnja, to je 21. vek. 21. vek apsolutno ide u tom pravcu. Pa da, to upravo ste.